Staff e decimo. Ja, puno ti dva u dva popodne je, brate, ne zna šta se desilo, znači nikako ne zna šta se desilo. Kod tebe je bio neki lekar, pošto sam ga morao zvati, jer ja nisam mogao više ovo da izdržim. Znaš što je bilo? Šta? Ti si se zakucao neko, ne znam kako, znak, i onda si ti onda spavao, onda si vozio, bio si u noćni klub, plesao, svašta si bio. Ej, kuku. E pa tako, ja rekao, e tako. E, šta ćeš da radimo sada, ono, mislim? Pa ne znam. Ja znam. Nećeš. Ne, znam, idemo na posao. A. Ali ja ću voditi traktor, pošto ne mogu sednuti pored njega. Dobro. A prvo mi stavi da mogu da ga vozim. Jer si mi to sklonio. Jel tako? Jesi li? Nisi. E, čekaj. Ko je? Jesi. A jesi mi stavio da kako se zove? Sačekaj, zatvorim. Što neće? Čekaj, zatvorimo. Čekaj, ja stignem do toga. Alo. Zatvori. Čekaj. Samo izađi iz auta. Ajde, bre, sedaj. Ne mogu. Kako, bre, pa sad ne možeš? Ajde, izađi iz auta. Ej, tako. Ej, tako. Ja. Idemo. Idemo. Idemo, ćemo se uparkirat ovdje. Ajde, ja ću se uparkirat, ti izađi. E, o, može ovdje, evo lijepo. Ajde, ja ću. Idem ja da se parkiram. Pa lijepo je ovdje. Ma izlazi iz auta. Ali lijepo je tu. Sad ti ne možeš ući u svoj auto. Tako? Gdje ideš ti da se uparkiraš? Gdje si otišao ti da se uparkiraš? E, Bože, me sačuvaj. Ajde, vrati, idem ja, ti dođi. Tako. E, ono ti je lijepo parkiranje, a ne kako se ti parkiraš. Pa, vrati, na trotor. Ma, ja, ovi tako... Ružno ti to. Ma ide, pusti sada da dostavljamo picu. Ideš da gledaš. Ja sam ušao unutra s motorom. Pametan. Ne moraš da si ulaziš s motora kao možeš unutra. Je li tako? Mhm. Kako mi daleko ovaj čovjek. On je gore na glajderi. Molim? O, ko će se sad penjat gore? E, neću, vala. Ja
Kaže da je skroz na glajder. Skroz gore na glajder je travi piću. Pa je normalno. O Bože me sačuvaj. Evo penjem se. Ne, pao sam. Neću njega da poslužujem. Vraćam se. Idemo da ta-da. Evo nam ga naše auto. Znaš ovaj koji je izgleda sam ja sad moram peti po glajderu, jeli? Pa da. Jedi. Ovaj je kod onoga ice creama. Dobro, to je logično da je kod ice creama, ali... Da, i kod glajdera. To je malo glupo. Jer, brate, ko bi se toliko trudio se penjaš na glajdera zbog jednoga kod traži? Jel bi ti to uradio, ja ne bi? Ne. Gluposti. Nego mi ona pizzerija kao nešto je potružujemo. Pizza Planet mi. U stvari, Ivan nije na glajder, evo ga oće. Mi smo u noćnom smenu. Znaš ti to. Noćne smene. Sad ćemo morati cijelu noć da radimo. Do 6 ujutro ćemo raditi. Jesi lud? Tako mi je rekao šef. O, kuku. Rekao ti, Vuk, lijepo radite do 6 ujutro. A ja rekao, pa nećemo ni da ne spamo. On kaže, lijepo si. Ja rekao, i ti vi ćete tako da radite. Ja rekao, ajde muž. Opet bit će na dupla plata. Opet 6 ujutro. Pa i to što kažeš, sad je 8 uveče, a treba do 6 ujutro. To nije baš normalno, ali ajde. Šta ćeš? Ljudi, a kako ljudi zastavljaju pice uveče? Kako to, brate? Bolje reći, ne radimo mi. Sad su našli pizzu. Gdje su sad našli? Pazi. Opa. Evo ovaj s pizzom. Ću se opet mora penjati na glajdere. O Bože me sačuvaj. E kuku, ti nemaš sreće. Nemam, iskreno ti kažem. Da, morat ću se penjem. Brate, brate, mili. Evo ga. Sad se penji pa kako ti Bog da. Evo, upao sam s motorom u vodu. Evo, $300, gotovo mi posto. Sad čuki, idem ja u drugu smeru. Zar ne radimo do 6? Radimo do 6, nego sam ja slučajno iz posla radimo do 6, radimo. Mi smo prave nesreće, a ja što sam prihvatio sam glup. Ja ću da vidim onima tamo da ih pitam. Ček da ovi koliko ljudi imate gužu ovdje. Gužva. Uzmi ove pice. Ja malo stao da otmrim ovdje, ali ajte. Neko mi je dao gesto. Ko ti je dao? Jel to bi? Neki. A? Jel to bi? Jest. E, to je moj friend. Jest, to bi mi dao. To je moj friend. Aha, prijatelj, ne? Lele, brate,
Penje se za... Evo ga, čovjek na glajder. Gdje si ga? Evo ga ovaj. Premium čovjek. Je li on neki kao crveni, kakav je? Rozi kakav. Evo neki čeka piću, ali on nije kupio. Evo ga. Evo ga naše auto, jadno. Pa ti ga nisi zgasio. Buče me, ti zezaš. Nisi zgasio auto. Pa šta? Pa gorivo se troši, pametni. Pametni, baš me briga, napunit ću kad tu je pumpa. Kad ćemo doći do kuće? Tek je 11. Pa i to što kažeš. Moramo još nekoliko sati biti na smeni, idemo kući da spavamo. Brate, ja ću da spavam kući koliko god želiš. Ja ću spavati 100 dana. Ja ću spavati na tvom lazy bagu, pošto izgleda ti ćeš u krevet. Možeš ti staviti neki krevet, brate, tu nešto mali. Može li? Ma nekad ću to uraditi, ajde. Da ja spavam. Evo, ja sam ovaj dao picu, ali čak da želim šefa. Ajde ga ti želi. Halo, šefe. Ulu. Da, šefe. Šefe. Volim. Da li moramo raditi do 6? Moramo, što? To ti je valjda rekao, Andrej. Pa jeste vi normalni? Jesam. Pa ja ću ti dobiti duplu platu. A baš? Hoćemo 50 eura više. A baš, šefe, baš. Dobit ćete. Vi ako nećete, dobit ćete otkaz, kad nećete da radite. Ja radim, nego nije mi jasno zašto za 6 radimo, to mi nije jasno. Noćna smena, što sam ti ja rekao. Ali sad čao, moram, mogu ja da spavam malo. Ćao, šef. Ćao. Alo, Vuče. E. Šta je rekao? Šta je rekao? Mora da spava i rekao je da moramo raditi do 6, bit će veća plata. On mora da spava, Mine. Te? Vidi, još ljudi, znaš da još ljude rade. Vidi, vidi novih nekih ljudi, još oni, i oni rade do 6. Sad je jedan ujutro. Znam, brate, znam, drugi dan. A meni se spava. Ja tebi spava? Ja ću otići od šefa i praviti kako mogu, zašto ja više ovo ne mogu ponositi. Ni ja, brate, ni ja. A šta ćeš? Čekaj, ja da uzmem piću. Šta ćeš? Šta ćeš? Da li ćeš ti naći neki drugi posao? Evo kako je sve krenulo, izgleda hoću. Ja mislim da ću biti automehaničar. Ja ću biti isto to. Sad te barem dobro. Jao, vidi čoveka gdje se sad naguruje. Ili ću raditi i burger. A, pa i to što kaže. Ovaj čovek izgleda kao mjuka. Isti, brate, isti. Ali, brate, naše auto će se pokvariti. Bo zima na polju, dao nam ove džempere neke da obučemo, one ti sad se pjeni na polju. Gdje si Vuče? Gdje si Vuče? Tu. E mene, uhala. Ja. Ja, bo. Vidi ga, ovo je moj čovjek, o Bože mi se čuje. Eto ti, wonderful, kažem. Dobro sam ti ja ispekao picu, nego ti nešto misliš kao ovamo tamo. Kako mi se spava?
za tebe spavam još. Ma ja sad zovem šefa. Zove. Zovem. Halo šefe. Šta je, brate, spavam? Baš me briga što spavate. I daću vam otkaz u 6 ujutro. Pa ću naći drugi posao, jeste me čuli? Da ti nisam ja šef i ne možeš tako razgovarati sa mnom. Ma šta vi znate? Ja znam da trebam da vam dam višu platu i znam da trebam da spavam. Ma ja dajem otkaz u 6 ujutro i to je tačka. A Andrej da otkaz? I Andrej će dati otkaz. Uvidjet ćemo da ćete dati otkaz. Laku noć, šefe. Trodo, papa. Prekino. Alo, Vuč, šta je rekao? Mora da spava i rekao je samo se usudite da date otkaz. To ti, brate, a on je, brate, bezobrazan. Ja idem kod njega. Otiću kod njega kući da ga probudim, da vidi on ko sam ja. Ili ga pretuci. Ja ću ga prebiti. Pa prebij ga izofilom. Brate, vidi mušterije, gde su, brate? Trebam ići pola sata do njih. Pola sata, bro. Dobit ću samo 1000 para za svih ovih mušterija. Mi dajemo u 6 ujutro otkaz. Sad će 6 ujutro uskoro. E, hvala Bogu da dam otkaz i da nađem neki bolji posao. I ja sam to isto rekao. Jer ja više ovo ne mogu da podnesem. Nije, brate. Do 6 ujutro da radimo, ej. I su ovi normalni, ej, do 6 ujutro. Nećeš verovati što sam našao. Šta si našao? Sud. Sud si našao? Dođi. Gde? Idem ja u sud, lepo sada. Otkaz. Evo ga sud. Evo ga 5 ujutro je, dajem otkaz. Doviđenja. Daj mi. Otkaz, ćao. 1695 para, super. Isto sam ja toliko dobio. Eto, zaradit ću na životu. Gdje je taj sud? Sud je kod onoga gdje si ti bio, kako se zove, sad sam je bio sud, kod onoga noćnog kluba i onda ide samo pravo i naćeš ga. Ma gdje ti je to? Evo ja tražim na telefon. Pored noćnog kluba. Ja sam tražio na telefon. Gdje je teretana? U market. I onda ideš tu. Morat ću malo trčiti na teretanu, da izgubim noge. Izgubio sam noge, brate. A, evo ga sud. Ti ideš plavo. Vidim te. Idem da se parkiram. Šta ti radiš? Ništa, vežbam. Idem, dižem tegove, bro. I jedan, i dva, i tri. I 4. Dobro. Eto ga, parkiran sam. Jo, brate, ja sam dao otkaz. Gde ćemo sad da radimo? Ajmo u market. Možda ima tamo posao. Ajmo da pitamo. Mislim da nema. Ček da pitam. Ček, stoji ispred. Ulazim. Dobar dan. Ima rade posla. Možeš napolje, nema. Okej, okej. Šta bio? Ajde, izlazi odavde, nema nigde posla. Čekaj da skeniram ljudima. Pa šta ti skeniraš kad nije to, kad ti nisi, brate, našo posao? Baš me briga, barem ću nešto uraditi.
Ajde, nađemo se kod onog automehaničara. Tamo. Da vidimo da li tu ima posla. Uparkirao sam se, tako, idem ja da pitam. Dobar dan, automehaničar, ima li ovdje posla? Kako bre, nema, sada vas ubijem. Dobro, ajde, doviđenja. Idem ja do Vuka, ja sam ga bio ostavio, izvini Vuče. Pauk nam je odveo auto. Nije ti Pauk, ja sam. A ti si ga uzeo. Dolazim do tebe. Ček, brate, nije ovamo. Ovamo. Dođi, vidi ga. Evo te, stani. Sedni. Iva! Gdje ćemo da nađemo, a moj budemo frizeri, dođi on. Ajde, izađi za čas. Ajmo da budemo frizeri. Ko? Ok, Bože, ne saču ovih ljudi. Šta radiš to tamo? Ajmo da budemo burger ovaj neki. Dođemo. Da vidim gdje ima. Tamo nema posla. Čekaj da pitam ima li ovdje. Dobar dan, ima li ovdje posla? Mrš! Ok. Vuče, nema ni ovamo posla. Majmo kući. Ajde, vozi. Daj, brate. Brate, nije ovdje. Nije ovdje, bre. Ubrao seo, ajde, opet sedni. Ajde, izađi da bi seo. Ne mogu. Ajde. Sad mu opet možeš sednut. Dobre. Stani. Joj, slučajno si mene. Ajde, sedni. Idemo kući. Tačno. Ima li u ovaj sud? Izlazi, brate, u sud idemo. To nam je poslanje. Brate, mili, idemo gore. Idemo. Idemo.